Mnogi od vas su me pitali kako zamenim pozitivnu na svom videu, tako da ću sada da vam to pokažem. Evo pogledajte, ovde imam ovaj program koji se zove Cyberlink Power Director. Ja imam verziju 11, ima i novija verzija, ali ova je odlična. Evo, znači ovde vidite, to je ta ikonica. Evo sad ću ja da otvorim tu ikonicu i vidjet ćete kako ide dalje. Pokazat ću vam ceo postupak. Evo sada se na ekranu otvara ovaj prozor. Vidite? I ja ću da kliknem ovde da bi ušlo u ceo program. Evo, vidite, tako se zove. Tako se otvara. Mislim, postoji drugi program gde možete da promenite pozadinu na vaše videu, ali ovo je moj program koji ja koristim i evo on se sada otvara. Vrlo je jednostavno. Ja ću sada ceo postupak da vam pokažem. Ovde recimo u fajlu odete i kažete open i kažete ovako pritisnite import media file. I sada ću ja da učitam jedan moj video i pogledajte, znači kliknula sam My Movie, evo ga ovde dole u prozoru i to je ono što je sada najvažnije. Evo, to je moj video i vidite da je pozadina zelena. To je cela suština. Taj video, evo je, ovde se nalazi. Ja ću sada da ga preuzmem. Znači, ovako, video sa zelenom pozadinom stavljam u drugi red. Slika koja želim da bude pozadi stavljam u prvi red. I evo, ovako ću da zakačim. Vidite, i razvući ću je celom dužinom. Vrlo jednostavno. Sada kada imamo sliku koja želimo da bude naša pozadina i kada imamo video koji je snimljen sa zelenom pozadinom, evo pogledajte, ovde ćemo da pogledamo ovaj prozor gde je moj video i vidite da je slika manja. Ja ću malo da razvučem tu sliku, evo ovako, na ovu stranu i malo ću da razvučem, mislim možda uzmete sliku drugu. I vidite da je slika sada ista koliki je ekran. E sada ovako, u programu kliknete samo dva puta na video koji želite da zamenite pozadinu. Otvara se jedan novi prozor gde je video sa zelenom pozadinom i zapamtite samo zelena pozadina se menja. Ovde vidite, pritisnem ovo dugme gde kaže da je Enable Chrome Key. Uzmete ovu četkicu i samo pogledajte ovu magiju. Kliknete i pozadi, evo vidite, dobijete video sa pozadinom. Magično, zar ne? Eto. I samo ovde treba sada da doterate da se ta boja zelena uopšte ne vidi. Znači, otprilike ovako. Tolerancija da bude tu. Da ne skinete mnogo kosu, jer to ovde možete vidite. Kada ovo dugme pomerate, vi vidite kako se menja kosa, vidite? Znači, da napravite na neku dužinu, da se zelena boja uopšte ne vidi. Pozdrav svima Evo vidite, vama. sada imamo pozadinu Mislila zamenjenu, sam da vidite nikada koliko je neću više jednostavno. snimati video ovog Evo ovde se tipa još malo o ljubavi vidi preko zelena interneta. boja, znači ovo dugme Međutim, još malo mora da se toliko sam pomeri pisama da bi se ta dobila, zelena toliko boja sam izgubila, pitanja vidite. dobila, toliko ste se interesovali, toliko svi žele da znaju. Evo sada ću da vam pokažem jednu drugu pozadinu, znači skloniću ovu. Evo, ja ću da je remove odavde. Uzet ću bilo koju, evo može ova, koja je već u defaultu u programu. Znači stavim je ovde u prvom redu. Razvučem je. Samo da uhvatim da je razvučem. Znači onoliko koliko vi želite za ceo video ili možda menjate različite slike. Kliknete dva puta na video koji menjate, znači sa zelenom pozadinom, otvara se slika. Evo ovde opet stavite ovo, uzmete četkicu, kliknete tu i evo sada imamo video sa drugačijom pozadinom. Naravno mora da opet doteramo malo da to bude, ovde gledamo, ovde doterujem, da recimo se kosa, obično tu bude i ovo dugme se pomeri isto ovako, otprilike da se ta zelena boja ne vidi.
I sada vidjet ćemo kako izgleda sa ovom pozadinom. Dragi prijatelji, veliki pozdrav svima vama. Mislila sam da nikada evo, neću vidite, više snimati vrlo jednostavno, video samo vam treba ovaj program i da snimite video interneta. Na... Međutim, znači, toliko sam pisama dobila. Samo da imate video snimljene sa zelenom pozadinom i da uzmete bilo koju pozadinu koju god vi želite, možete da stavite iza. Eto, tako, postoji drugi program gde se to radi, ali ovo je program koji ja imam i koji ja koristim. Toliko od mene, uživajte u pravljenju videa. Pozdrav!